Evo, sedmi dan u Informeru se organizuje podcast u kome sa javnim ličnostima i s istaknutim ličnostima javnog života razgovaramo o situaciji koja se prošle nedelje desila u Srbiji. I moja gošća je sada Suzana Mančić. I evo, takva je tema da po prvi put od kako se poznajemo i od kada radimo nisam u prilici da dam neku vrcavu, interesantnu i zabavnu najavu, iako ste vi žena koja uvek u medijima nastupa uz široki osmeh i nepopravljiv optimizam, rekao bih. Kako ste sad? Pa, bila sam poprilično šokirana vešću. Nisam bila u Srbiji, nisam bila u Beogradu. I prosto, neverica. Neverica. Mm-hmm. Šok, strah. Pa ja tu u blizini stanujem, znam da su deca mojih prijatelja, mnoga deca mojih prijatelja išla u tu školu. Znam da je ta škola jedna od najprestižnijih u Srbiji i najboljih. I prosto cela ta tragična, užasna situacija mora da te prosto, da ti izbije vazduh iz stomaka, iz pluća, da te rasplače, da te duboko zabrine. I moja sreća, moja su deca velika, da su mi deca školarci, ne znam kako bi se osjećala i s koje strane bi gledala problem. Kažu psiholozi da ova situacija posebno pogađa roditelje, bez obzira da li su im deca školarci ili nisu. Vi kažete niste bili tu. S kakvom ste se emocijom vraćali u Beograd? Pa znaš šta, dok sam bila na polju, mnogo me ljudi zvalo i iz Amerike, iz Italije, i iz Grčke, jer je ta vest odjeknula kao bomba u svetu, da se to... Ceo svet je pisao o masakrima u Srbiji. Da se to kod nas dešava. Slučajno sam na jednoj biznes večeri, dan možda ili dva dana pre toga, neko mi je rekao, pa pričajte nam o Beogradu. I između ostalog sam rekla, pa zato što Beograd je jedan od najbezbednijih gradova u Evropi. Zato volim Beograd. Mm-hmm. I onda se desi ovakav jedan masakr i onda... Zapravo dva. Drugi počinilac je punoletan. Ovo je strašno što je u pitanju tako mlada osoba. Mm-hmm. Pa onda je strašno što ne može biti procesuirana ni na koji način. Što ne može čak... Dete praktično. Pa dete. Da. Dete. Što ne može sa njom da se radi ni psihološki, ni kriminalno, nikako. Tako da ispada da svaki klinac može da uzme praćku ili kalašnjikov i da bije po nekome ko mu se ne sviđa ili jednostavno zabave radi. Iz ovog ili iz onog razloga. Iz onog ili onog razloga. I to su strašne stvari. To odsustvo empatije, prosto osjećaja realnosti. Ti ljudi, za deca koja su pobijena, oni neće ustati. Ne možeš da ih oživiš kao u igrici. I ti roditelji, ja ne znam kako se osjećaju. Ne znam kako se osjećaju. Šta mislite, kako će da idu deca u školu? Ne znam. Ne znam. Mnogo se o tome polemiše ovih dana, zapravo polemiše, mnogo se o tome razgovara i zaista kroz medije su prošli razni stručnjaci, razni predlozi. Šta vi mislite da bi bilo rešenje? Ima zaista svega i svačega. Ima svega i svačega. Naravno, ne govorimo o školstvu generalno u Srbiji. Nema razloga da deca ne idu u školu. U ostalom, ostalo je malo do kraja školske godine, ali ta smena koja je to doživjela u ribnikaru. Ja da sam vlast, ja da sam država, ja bih lepo spakovala u autobuse, pa nastava u prirodi, do kraja školske godine.
i rad sa psiholozima, ali sa ozbiljnim psiholozima, jer to je ozbiljna post-trauma. Kao posle rata, kao bilo kakvog drugog pokolja, pa zamisli dete koje je u učionici i padaju mrtvi drugovi i drugarice oko njega. A ona sve to gleda. To je strašno i sad treba da dođe ponovo u tu školu. Pa u tu istu učionicu i da prođe tim istim hodnikom. Da. Tako da, mislim, tu bi neko trebalo ozbiljno, ali ozbiljno da odreaguje. U krajnjoj liniji da prihvati možda logistiku zemalja u kojima se to stalno dešava. U Americi se to dešava svake sedmice. Jel to treba da nam bude neka uteha ili taman posla? Ne. Mislim, kao u Americi se to dešava jednom sedmično. Prvo, Amerika je ogromna zemlja. Da, to pod jedan. Pod dva, sistem je mnogo drugačiji, rekao bih. Pod tri, kažete, trebalo bi da prihvatimo njihovu logistiku, ali tako kada... Da, logistiku, šta se radi da, i kako rešavaju te probleme. Šta se radi sa žrtvama post-traume? Spokoj i otvorene nebesima, ne nebesa, žrtvama kojima ne možemo da pomognemo. Ali šta se radi sa decom koja su živa, zdrava i istraumirana? A šta se radi sa roditeljima? To ne znam. Na tu vrstu logistike sam mislila. A da vas pitam, a šta se radi sa društvom koje upadne u ovakvu situaciju? Sada, uopšte nemam nameru da ni vi ni ja razgovaramo u tom smeru da upiremo prst. Ja ne želim da vas pitam ko je kriv i da li je ovo moglo Misliš da ja znam ko je kriv? Naravno da ne. Nego i da pričamo o tome šta je moglo da se uradi da do ovoga ne dođe. Ovo se desilo i to je to. Ali šta sada može da se radi? Prvo, to svi smo krivi i to uopšte ne priznajem. Vi to ne priznajete, ja tako? Ja to ne priznajem. Uh-huh. Svi odgajamo svoju decu. Kako najbolje znamo i umemo, ali mi ne možemo da imamo 100% kontrolu nad svojom decom. Drugo, roditelji su često neobjektivni kada su im deca u pitanju. Ne primećuju stvari koje drugima bodu u oči, je li tako? Ne, moje to dete ne. Kako ste vi kontrolu imali nad svojom decom, s obzirom na to da znamo da imate dve ćerke i znamo da ste, recimo, razvedeni, da ste bili samohrana? Jeste bili, samohrana majka? Pa jesam, praktično sam bila samohrana majka. Imala sam veliku pomoć svoje majke, koja je bila veoma stroga, principijelna i tako dalje, ali nije bila sa njima stroga kao što je bila sa mnom. To se negde uvek i podrazumeva. Ja sam se trudila da budem stroga, pravična i objektivna. Da ne nalazim opravdanje za svaku budalaštinu koju deca naprave. A bilo je budalaštine? Pa, kod kog deteta nema? Treba da se začudiš kad ti je dete mnogo mirno. Uh-huh. I razgovarala sam sa decom, koliko god sam mogla razgovarala sam, pratila njihove reakcije, pratila s kim se druže. Danas se deca ne znam da se druže, uopšte su svi na onim društvenim mrežama. Kažem, ne znam, jer su moja deca velika. Moja su deca formirani odrasli ljudi. Ja sam bila roditelj koji je nekada tajno ispratio svoje dete da vidi da li ide u školu, kako se oblači, s kim se druži van kuće. Mm-hmm. Ja sam bila roditelj koji je proveravao, a da one to ne znaju, proveravao đačke torbe, džepove, sve. Uh-huh. I tako su od dece smo napravili danas male bogove, da im je sve dozvoljeno, da se stalno priča o dečijim pravima, a niko ne pominje dečije obaveze. Uh-huh. Imaš obavezu da živiš, da budeš dobar, da budeš pošten, da razmišljaš i da radiš. To je tvoja obaveza. Kažem... A onda stičeš svoja prava. Koja prava? Koja su prava deci? Našoj deci uskraćena. Kažete, napravili smo od dece male bogove. Tako je. Prosvetu smo potpuno obezvredili. Da li ste sada tu interesantnu rečenicu učiteljica me ne voli? Da. Vi ste
vi ste se trudili da svoje ćerke otreznite od te izjave, ali mislite da današnji roditelji veruju mnogo više svoje deci? Ne pa to znam, kao učiteljica ali... me ne voli, idem da ja rešim da, to s učiteljicom. Da, učiteljica nema prava više da kazni dete. Ni da ga izbaci iz učionice, ni da ga stavi u ćošak pa razmisli o tome šta si uradio. Ne sme da ga pošalje direktoru, ja ne znam šta... Kažu da je sve to prevaziđeno u današnje vreme, da je to... Da, znači potpuno odsustvo bilo kakve odgovornosti deteta. Mnogi roditelji ili bake i deke sačekuju i odvode decu u školu i nose im rančeve. Pa ako dete nije u stanju da prihvati odgovornost da nosi svoj ranac, znate, kako će sutra nositi bilo kakvu težinu obaveze koje ga čekaju? Sa druge strane, kažu, bilo je o tome u nekoliko navrata u medijima, zaista sada, kažu i da su ti rančevi preteški. Za... Uvek su bili preteški, nemoj ti sad meni bili, sad su ne, preteški. Ne, dobro. Da, uvek su bili preteški. Pa smo nosili torbe na leđima da nam se ne krivi kičma i tako dalje i tako dalje. Ali ja dolazim iz jednog potpuno drugog doba, ja dolazim iz doba Jure, kad smo nosili... kecelje, uniforme, tako je, kad smo nosili uniforme, kad nije moglo ni da se vidi ko ima šta obučeno. Svi su maltene bili isti. A opet dolazimo do toga, je li to toliko važno što vi niste mogli recimo da vidite šta ima ko obučeno? Ma meni je drago što nisam im mogla da vidim. Pa znam, u tom smislu je važno. Zašto? Važno je da se ne poredimo sa onim šta imamo, nego da se poradimo sa onim šta znamo i šta jesmo. Nigde se danas u školi, u školskim programima ne posvećuje pažnja, recimo, temi volim svoju otadžbinu. Jesi ti čuo nekad reč otadžbina u posljednjih 30 godina? Pa dobro, nisam, ali sada se koristi volim svoju zemlju. Otadžbina je ipak vezana. Otadžbina, očevina, dedovina. Dedovina. Otadžbina. Volim svoju zemlju. Volim i pomažem svom drugu. Jesi to čuo? Nisi čuo o tome. To mora da se deci govori. Od malih nogu. Nemoj biti sebičan. Podeli sa drugom. Podeli sa drugaricom. Zaštiti drugaricu ako je neko dira. Toga više nema. U vaše vreme je to bilo? U naše vreme to je govorila učiteljica, da nam utuvi u glavu. Pa su nam govorili roditelji. I ponašali ste se tako. Da, da. Pa kad roditelj treba da ode na... Ne mislim konkretno vi, nego mislim na vašu generaciju, kažem. Na generaciju? Na generaciju, apsolutno. Pa kad roditelj treba da ode na roditeljski sastanak, a mi se uprpimo... Šta će učiteljica ili šta će razredni starešina reći? Zato što su vam bili autoriteti, je li tako, pored roditelja? Zato što su vam bili autoriteti. I kad sam krenula u školu, majka mi je rekla, ili otac, ne, nije ni važno, učiteljica ti je druga majka, moraš da je slušaš. Jeste voljeli svoju učiteljicu? Jesam, pamtim je dan danas. Da. Tako da, trebalo bi prosto... implementirati ponovo te starinske načine vaspitanja dece. Zato što su bili dobri. I zato što su u deci izgradili jedno toplo ljudsko biće, manje ili više. Ali šta ćemo sa tim momentom da svako vreme ima svoje breme i da svaka generacija naredna donosi nešto novo, ne nešto novo, nego mnogo toga novog i sigurno da ste i vi kao tinejdžerka i kao jedna mlada devojka i vaša cela generacija, momci i devojke, bili neshvatljivi vašim bakama i dekama. Kako na to gledate? Mi sada ne možemo da tvrdimo da je sve, čovjek je sklon da često ponovi, ja u moje vreme je sve bilo bolje. Nemoguće je da je baš... Bilo je drugačije. Drugačije je možda pravi termin. Nešto je bilo bolje, nešto je bilo lošije. Tehnološki napredak nam je donao mnogo, ali nam je uskratio mnogo. Brze veze, brze informacije. A što mislite da je rešenje? Sprečavaju nas da razmišljamo. Jesi ti svestan toga? Da informacija stiže jedna drugu, što na mrežama, što u medijima i ti se samo puniš informacijama i tvoj mozak je blokiran.
Ali čovjek može da se zaštiti od svih tih informacija. Kako? Ja sam ubeđen, pa ne morate da pratite baš sve, ja ne verujem. Pa ja, dobro, ja znam to možeš da vi u mojim godinama da kažeš ne moraš i u tvojim. Ali, pa dobro, ali ali generalno su ljudi postali mnogo povodljivi, zato što ne razmišljaju u svojom glavu. Sada se mnogo piše i priča, prosto je takav neki trenutak, pa se ide iz krajnosti u krajnost. Da li ste zaista za potpuno ukidanje, recimo, dobro, to jeste malo možda nadrealna situacija i nadrealno pitanje, ali da se ukinu sve društvene mreže, ili ste opet za to? Pa to je nemoguće. Naravno da je nemoguće. To je nemoguće. A da li ste možda i za to da se svi ti roditelji, sve te bake i deke možda malo i digitalno opismene? Znate, vi kažete kontrolišite decu. Vi ste vaše ćerke mogli da kontrolišete tako što ste im prevrtale džepove i gledali u ranac. Današnji roditelj može da kontroliše svoje dete i najviše i najbolje ako mu trkeljiše mobilni telefon. Da se ne lažemo. A šta ako ima šifru? Zar ne trebaju onda ti roditelji da se malo više i dodatno digitalno opismene, da ne bude sve... Pa ja mislim da su mnogi roditelji. Da ne bude sve na grbači medija, da ne bude sve na grbači nekog društva, okoline, na kraju krajeva i te škole. Valjda sve što ste mi rekli i ljudi s kojima sam ovih dana pričao, sve je to lepo, ali zar nije ta neka osnova da sve polazi iz kuće? Pa jeste. Mene su učili da sve polazi iz kuće. Sve polazi iz kuće. Pa onda bi možda i ova situacija kako trebalo... živiš u kući, kakav rečnik koristiš, kakve su ti navike, da li čitaš knjigu ili si stalno na telefonu? Čitanje nam pokreće mozak, pokreće maštu, obogaćuje rečnik. Danas retko ko čita. U principu, tehnologija i tehnološki razvoj nas je pretekao. I ljudski rod, sveobuhvatno. Ali to ne bi smelo i trebalo da se desi. Ne može ovo da bude pametnije od čoveka kad je ovo čovek izmislio. Pa ne znam, sad je veštačka inteligencija i u poređenju sa našom inteligencijom ne znam šta će biti tu, ko će tu pobediti, ali moramo da se malo zaustavimo u toku dana i da razmislimo o sebi, o porodici, o stvarima koje se dešavaju. Mi toliko jurimo kroz ta 24 sata da mi nemamo vremena da mislimo. I promakne nam gomila sitnica koja na kraju napravi planinu. Je li imate za kraj razgovora neki savjet, neki predlog? Ajde, ne želim da delimo savete, nego kako vidite neko buduće vreme, neku blisku budućnost? Pa, vratit ću se na odrastanje moje dece. Kad je moja starija ćerka počela da izlazi, pa ja nemoj ovo, pa nemoj ono, pa nemoj, pa kako ćeš ovo, pa na. Ona me je u jednom momentu pitala, mama, a čega se ti plašiš u stvari? Svi se mi plašimo nepoznatog. A došli smo u trenutak da se plašimo svega. Evo, plašiš se da pošalješ dete u školu. Razbijte strah. Unesite samo malo rezona u svoj život i u svoja razmišljanja. Gledajte i sebe, i svoju decu, i svoju porodicu što objektivnije možete. Nemojte praviti od dece male bogove. Nemojte od sebe očekivati da budete idealna majka, supruga. Niko nije idealan. I pravilno raspoređujte svoje vreme. Mislim da u 24 sata mora da postoji taj jedan sat koji ćete posvetiti sebi i svom detetu i svom mužu ili svojoj porodici za jedan dobar i kvalitetan razgovor. Bez vike, bez cike, bez teških reči. Dreke. Iskreno, polako. I doći ćete do suštine problema. Hvala vam što ste... Ne znam da sam bila pametna dovoljno koliko zahteva ova situacija, ali
iz... Dobro, u ovom formatu razgovaramo sa ljudima koji treba da nam prenesu svoje osjećaje, mišljenje, emocije, znanje neko koje imaju i uopšte kako su percipirali sve ovo što se desilo. Hvala vam što ste došli do nas i stvarno se nadam da ćemo sledeći put kada se budemo videli da se vratimo nekim veselim temama. I samo ću dodati, pitao sam u jednom trenutku sa kakvim osjećanjima sam se vratila u Beograd. Bilo me je strah. Bilo me je strah. Rekao sam, vi sad izađem iz aviona i ono, svi čekaju nekoga i neko krene da puca. Dobro, to se naravno nije desilo. To se naravno nije desilo. Ali hoću da kažem... Ali danas nemate strah kad ste dolazili ovde? Ne. Koliko je... Strah je najstrašniji od svega. Da, rekli ste sada u ovim rečenicama, lišite se straha. Lišite se strahova. Jer strahovi nas vode kroz život i često nas dovedu u ćorsok. Hvala vam puno što ste bili gost Informerovog podcasta. Vidimo se nekom drugom prilikom.